Direktor javnog preduzeća Sportsko-kulturni centar Obrenovac Ivan Jegorović potpisao je ugovor sa udruženjem Putujući glumac o proizvodnji pozorišne predstave. Po prvi put u istoriji ove ustanove kulture biće realizovan jedan ovakav projekat. Danas je veliki dan za obrenovačku kulturu. Dakle, Sportsko-kulturni centar je napravio svoju produkciju. Dakle, prvi put će se pojaviti u ulozi producenta naše preduzeće. Godinama smo uzimali predstave, dakle, od velikih pozorišta. Od danas ćemo imati svoju predstavu koja će gostovati po Srbiji i to je jedan iskorak u odnosu na sve što smo do sada radili. Zaista sam ponosan na to. Pratili smo jednu hrabru viziju i uspeli smo da dođemo do pozorišne predstave koja nije obična pozorišna predstava, već će u njoj igrati najpopularniji glumci u Srbiji. Imamo ozbiljnog i profesionalnog reditelja na sjajan tekst i siguran sam da će uspeh biti zagarantovan, siguran sam da će naši sugrađani uživati u njoj, jer prosto sve što smo do sada radili, radili smo tako da su naši gledalci bili zadovoljni. Sada, kada se budemo pojavili u ulozi producenta, verujem da ćemo biti interesantni ne samo u Obrenovcu, već u celoj Srbiji i da će ova predstava biti jedna od najgledanijih u celoj zemlji. Predstava se zove Ovde i radi se po tekstu Michaela Frejna. Reditelj je Ivan Denić. U njoj će igrati Andrija Kuzmanović, Jelica Kovačević i još jedna popularna srpska glumica, čije ime se za sada drži u tajnosti. Došli smo danas da vidimo salu i kako će sve to da izgleda, da se dogovorimo oko tehničkih i ostalih detalja. I zaista moram pohvalim ovde, sala je fenomenalna, što je jako bitno glumcima kad igraju neku predstavu van svog matičnog pozorišta ili van pozorišta u kojim su već igrali, da pre svega ova akustika i ovde atmosfera, ambijent bude onako, što bi rekli, kućni, što zaista jeste, i nadam se da će kad završimo ceo projekat i kad, Bože zdravlje, budemo imali premijeru, da publika zajedno sa nama uživa ovde u ovom ambijentu. Obrenovačka publika nam je potrebna ovde da bi se pozorište razvijalo, raslo, i evo tu smo sa tim ciljem i ovo je prva predstava u produkciji Kulturnog centra Obrenovac i nadamo se jako velikom broju ljudi i velikom odzivu. Nastavit ćemo sa ovom predstavom nakon toga da putujemo po Srbiji. Rekli su da je ovo priča dvoje mladih koji su u braku i tu je još treća glumica koja će biti iznenađenje za obrenovačku publiku. To ćemo naknadno objaviti u medijima. Javno preduzeće Sportsko-kulturni centar planira da i u buduće realizuje ovakve i slične projekte. Kada smo pre skoro godinu i po dana počeli da radimo u Domu kulture i kada je ovaj Dom kulture konačno stao na noge, imali smo zaista san da napravimo svoju pozorišnu predstavu i evo, danas se taj san ostvaruje. Ono što je jako bitno jeste da se mi nećemo zaustaviti na samo novom projektu. Mi dalje imamo planove da odradimo jednu dečiju predstavu i da u nekoj bliskoj budućnosti napravimo obrenovačko profesionalno pozorište. Kada kažem profesionalno pozorište, mislim na profesionalne glumce, glumce koji su završili glumačke akademije i glumiće na ovim daskama koje život znači za Obrenovac i obrenovačku kulturu. Premijera predstave Ovde planirana je za april mesec.